Visoka škola za poslovnu ekonomiju iz Beograda, Razvojna agencija Srbije i Lokalna samouprava Sjenice bili su organizatori takmičenja srednjoškolaca u gradu na Pešterskoj visoravni, projekta omladinskog preduzetništva pod motom Napred. Cilj ovog takmičenja je da se mladi učenici iz dve srednje škole u Sjenici uključe u pravljanje biznis planova. Takmičilo se 9 timova iz dve srednje sjeničke škole, gimnazije i tehničke. Svi su pobedili. Međutim, žiri je morao da proglasi pobednika. Najbolji među najboljima je tim sa projektom Eco Infinity. Drugi su mladi sa radom Olea, inače učenici gimnazije. Treće mesto pripalo je predstavnicima tehničke škole sa biznis projektom Eterička ulja. Prisutne je pozdravio predsednik opštine Sjenica. Opština Sjenica uvek vrlo rado daje podršku mladim ljudima koji su zainteresovani za bolji život ovog grada, za bolji život svih stanovnika. Znam da naši da vi, mladi prijatelji, ste, da kažem, mi gde odemo, budemo najbolji. Značaj takmičenja je ogroman. Cilj cele ove manifestacije jeste da probudimo preduzetnički duh kod srednjoškolaca, da ih motivišemo da preduzetnički razmišljaju, da već i srednje škole razmišljaju o svom budućem pozivu, da rade, da usput mogu i da se organizuju, da studiraju, da rade, da zarađuju i da preduzetnički razmišljaju i da razvijaju i sebe, svoju porodicu, grad u narednom periodu. Učesnici izrade biznis projekata ističu da im ovo puno znači. Jedan čovek se ne može fokusirati na ceo projekat, već tu mora biti više osoba i više različitih mišljenja, jer uvek težimo ka tome da usvršimo projekat sa te finansijske, ekonomske, ekološke strane. Poznali smo se sa marketing strategijama i uvideli smo da za osnovu jedne firme, jedne kompanije, marketing je vrlo bitna stavka što se tiče kompanije. Ovaj projekat obznanio nam neke velike činjenice o tome kakva zajednica mora da bude u finansijskom smislu i na šta sve treba obratiti pažnju u finansijskom smislu u toku svih zajedničkih projekata koje smo mi danas obradili. Za mene predstavlja jedno veliko iskustvo i velika mi je čast da sam deo njega. Daje mi podvig i podstrek da nastavim da se bavim ovim poslom, jer za mene predstavlja jednu novu ideju i novo iskustvo. Organizator ovog projekta je Razvojna agencija Srbije, Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo iz Beograda, kao i Lokalna samouprava. Svi učesnici dobili su pehare i zahvalnice, a pobednik će predstavljati Sjenicu na republičkom takmičenju u Beogradu.